Radnički je po rešenju, kao što ste rekli, dostavio sporazum o prelasku igrača Kamenovića u fudbalski klub Čukarički, s tim što je sporazum koji je dostavljen, delovi gde su navedene cifre, iznosi koji su plaćeni najverovatnije za prelaz tog igrača, zatamnjeni. Ja sam obavestio poverenika da smo mi ovaj dokument primili, ali ne u celosti. Radnički se pozvao na poverljivost ovog dokumenta, međutim, kao što sam u ranijim izlaganjima rekao, pošto se radi o jednom subjektu koji se finansira budžetskim sredstvima, ta klauzula poverljivosti koja postoji u ugovoru ne može da važi za fudbalski klub Radnički, jer on, znači, u svom poslovanju se 99% finansira iz sredstava budžeta. Čukarički je privatni klub. Čukarički je privatni klub i to, znači, nije sporno. Što se tiče Radničkog, on nije privatni klub. Znači, potrebno je da se zna o kojim sredstvima se radi, jer i da li su, to bi možda bilo jedno podpitanje za eventualno nekoga iz grada koji se bavi budžetom, da li su ta sredstva prijavljena i da li je to eventualno uticalo na iznos sredstava koji se prenosi fudbalskom klubu Radnički, jer ako su u pitanju značajna sredstva, moguće da je onda Radničkom manje dođe iz budžeta, a za neki drugi sport ode nešto više sredstava. U svakom slučaju, to je nešto što ne bi ulazili. Ugovor mora da se dostavi u celosti, bez bilo kakvih zatamnjenja, i Radnički ne može da se poziva na klauzulu poverljivosti, jer on je to već i činio u toku postupka pred poverenikom, gde je stalno isticao da se radi o poverljivom ugovoru, međutim, sigurno je poverenik za javne informacije to imao u vidu i bez obzira na to doneo rešenje kojim ga obavezuje da to dostavi. Znači, da je to imalo pravne važnosti i da je to smetnja, poverenik sigurno ne bi doneo rešenje čije smo izvršenje mi tražili. Vi ste upravo danas poslali mail u kome ste skrenuli pažnju na to. Da, upravo suštine je da taj dokument nije u celosti dostavljen i pozivanje Radničkog na poverljivosti, da to predstavlja poslovnu tajnu i tako dalje, sigurno nema nikakve veze i uporište u zakonu. Dugo sam u fudbalu, pratim relacije između klubova i obično se objavljuje ko je kako i za koji novac otišao. Međutim, znam takođe da postoji ugovor o poslovno-tehničkoj saradnji između klubova koji podrazumeva razmenu trenera, igrača, odlazak na selekciji i tako dalje, i ovog dokumenta koji se zove sporazum o prelasku igrača. Taj sporazum je trebalo da bude zaveden u fudbalski savez i tako dalje, to ću ja proveriti. Da li vi kao advokat, sugestivno pitanje, razlikujete ova dva pravna dokumenta? Pa pazite, ovo se radi o jednom pravnom poslu za konkretno lice, znači za jednog fudbalera. Ako je postojao ugovor o poslovno-tehničkoj saradnji, on je jedan opšti ugovor gde se verovatno ne spominje samo jedan igrač, nego se verovatno ugovaraju neki poslovi, odnosi u vezi možda pozajmice neke igrača uopšteno, saradnje u vezi stručne podrške, možda izmena trenera i tako dalje. To je jedan širi dokument. Znači, ovo što su ovde dostavili, radi se o, znači, samo ugovoru za jednog konkretnog igrača. Da li taj sporazum postoji, kao što ste vi rekli, ja stvarno to ne mogu da znam. To, da, znači, ali vi znate, mi smo striktno tražili da nam se dostavi ugovor o poslovno-tehničkoj saradnji, koji je pravljen, kako je rekao Aleksandar Ćirić, povodom odlaska Dimitrija Kamenovića. Nikome nije palo na pamet da traži sporazum. Znate kako, ja sad, to je izjava, znači, tadašnjeg predsednika, da li on mislio na ovaj dokument ili na neki drugi, mi pravnici, znači, umemo da razlikujemo, može da se desi da je on taj ugovor praktično nazvao na takav način da je mislio na ovaj konkretan koji je dostavio. Ja stvarno to ne mogu da znam. Da, ali je rekao javno i to stvara obavezu. Da. Ako postoji ugovor o poslovno-tehničkoj saradnji, kažem, to je nešto šire od ovoga što smo dobili.